Dobro jutro. Jel pada kiša nešto? Ne, sve sunce. Stvarno? Ali oblačno. Šta je to? Čekaj. Krst na vrh. Čubacima. Da. E pa lepo. Nadam se samo neće padati kiša. Da, ima gore oblačiće. Mislim, ima oblaka, ali gore je vedro. E pa zvanično, dobro jutro i od mene. Ja sam se toliko naspavao, ljudi, da ja sad mogu da idem i peške kući. Evo, gledaj, vidio sam baš malo pre 8:35 sam spavao, trenutno je 9:24. I u procesu sam pakovanja, sad ću vam pokažem vam ovdje kofer. Imam još dok uplatila samo da svratim, da provjerim još jednom da li sam sve popakovao. I onda idem u obilazak Mostara. I mislim da, ne znam da li sam to sinoć spomenuo, puca mi glas zato što je jutarnji. Trebali smo sinoć da odemo do grada, ali je stvarno padala kiša i pritom je bio mrak i ne bi verovatno ništa ni uspio da snimim po mraku. Tako da je danas mnogo lepše i ne pada kiša, ima oblaka, to ste vidjeli malo pre, ali nadam se da će ti oblaci da se razvedre, da će da nestanu. Zato što stvarno želim da iskoristim ovaj dan maksimalno moguće da bude lepo vrijeme. Tako da eto, neću vas više smarati i daviti, odoh sada da se popakujem, da nešto ne bi zaboravio i vidimo se kasnije. A moramo negdje kupiti ovu rosu. Da li moramo kupiti? Da, baš rosa ovdje ima se kupiti. Realno se ovdje. Ne verujem. Vlasinska rosa, gdje ćeš da kupi srpsku vodu da prodaju? Možda tamo bliže granici kod nas. Ovo je Coca-Cola, Coca-Cola je svuda. Šta je Coca-Cola? Rosa. Rosa? Da. Od kada? Od kad se radi. Čekaj. Ozbiljno? To. Da li su to otkupili se? I tako je čija prije bila? 100%. Evo ti. Proizvodi i puni Coca-Cola. A, možda pune samo. Pa sve jedno. Proizvodi puni. Proizvodi i puni, to znači da bi moralo da bude indego. Pa baš oni proizvode vodu. Pa ne proizvode samo sa izvora uzimaju. Samo ne znam koji izvor. Sad će lepo nam je bilo vrijeme, Sad više neće. Tamo kad mi izađemo, bit će pljusak. Neće biti pljusak, ponećemo kišobran. Pa, ponećemo svakako, ali ne moraš. Koliko je? Pa dobro. Pola 10. Željemo da okačimo ovdje. Pa snimaj sa ove strane, ne. Eto i mi da se okačimo ovdje na naš feedback. Lepo je bilo iskreno zato što retko je to od ovih apartmana da stvarno kad nađeš da su onako baš super i kad dođeš u apartman uglavnom budu katastrofa, ali ovo je stvarno ono kao sa fotografije, tako da je super. Krenuli smo, napolju je jako toplo, a ja sam ispod obukao još i duks, misleći da će biti hladno jer je cijelu noć padala kiša, ali baš je toplo. Tako da idemo da ostavimo kofere i stvari u auto i idemo da šetamo. Jel znamo da idemo? Random. Aha, znači, jao, dođite vama. Slušaj mi. Ko će da mi kupi PlayStation? Vidiš, fabrika kafe, idemo ka tome. U fabriku kafe? Kao fabrika? Mislim da je to. Kao muzej? Ne, nego kao restoran. Cappuccino bar. To je dobro. Pa, 5 Idemo u random ulice i razgledamo šta sve ima, pošto ovdje je zapravo jako lepo. A to ne restoran, pa eto fabrika.
ti dole. To lijepi. Imaš i ovako kao tanje. Taj mi se sviđa isto. Ne znam, izaberi ako želiš kubac. Imaš i ovako, vidiš, u obliku Bosne. Idemo preko mosta ovog velikog što ste mogli da vidite. Tako da sad ćemo vidimo kakav je pogled. Šta? Bude brža, a drugo neko naiđe da ti. No. Evo ti imaš da platiš vožu čamcu. Stvarno, ja bih volio da se vozimo. Možeš od dole da spustaš. Tu si sad imaš ulici, spustiš i od dole spustiš. Vidjeli ste pokušaj iskakanja, tražujem novac, ja to nisam znao. Tražili su 50 € da bi nekog odozgo skočio, tako da ništa od toga. Idemo negdje da jedemo. Ne znam, možda su se popeli gore. Ja sam baš gladan, ne znam za tebe. Pa znam nije. Mislim da su evo i gore. Znači uglavnom to rade uvek. Uvek. Dobro, to nisam znao. Ok, znači to je normalno i 50 ukupno € traži. Znači koliko ljudi dole ima pa svako da po nešto. Restoran koji smo gledali ne radi, odnosno radi samo taj kao kafe deo ili kako se to već zove, a kuhinja još uvijek nije otvorena, tako da tražimo dalje. Rade tek od 12. Rade tek od 12 i tražimo dalje. Ali ne znam iskreno šta uopšte mogu ja da jedem ovdje, pošto uglavnom su samo naravno ćevapčići. Jao, što se meni jede pasta. A vidi ovo. Da, imam dobro. Sad mi se sve jede, i pomfrit mi se jede. A, je dobro, ima vegetarijanski. Da ima nešto za Branimira. Ja ću meze. Salata. Tako ćemo to, ajde. Ajde vidjet ćemo unutra. Znači ovdje idemo. Možda sedneš tamo da vozi. Tu smo. Ko šta uzima? Ja ću da uzmem... Gdje je to? Ja ću uzeti ajvar u ovaj dodatak. Ja ću pečeno povrće sa ajvarom i limunadom. Čin, čin. Tako se ne napravlja. Da. Ja hoću da stavim danas Novu godinu i... Ovo moj. Bez kajmaka. Oj. Njemu. Sa kajmakom. Sa ajvarom. Ide, ajvar ide odmah. Sa kajmakom. A ti si stvari dobio neku picu, šta je ovo? Pa to je kao focaccia. Aha, mislim da to... To je belo meso, jel? Sve je salata, samo meso došlo. To mi je kao Cezar. Prijatno, ja nisam dobio ništa. Evo ga imamo je paprika, ajvar. Imaju i ovdje, jesi ti sastavio ajvar ovdje? Ne, to dobio. Aha, ti tražio ajvar. Ja sam tražio ajvar.
ti si sebi, To dodatno dobiješ. Ne, mi smo tražili ajvar dodatak, ali nismo znali da ima u ovom. Krenuli smo dalje i ja ne znam iskreno u kom pravcu ćemo sad ići, gdje i šta treba da posjetimo. Ali se vraćamo nazad ka ovom mostu. Jel se vraćamo ka mostu, da, ne? Idemo na mali most. Da, idemo na mali most i uskoro idemo za Sarajevo, pošto mislim da smo skoro obišli sve. Dobro da nas je poslužilo vreme ovdje barem, a vidjet ćemo kako će biti u Sarajevu. A svi ste pričali da će da bude kiša. Dejane, ti si najviše pričao da će biti kiša. Nisam ja, ništa pričao. Vidiš da nema nikakve kišice. Jeste malo oblačno. Idemo dole, spuštamo se da vidimo kakav je pogled od dole. Kako ti se čini? Ja sam 10. put ovdje, tako da. Super je, super je. Ja sam prvi put i mnogo lepše izgleda uživo nego sa fotografija i videa. Mnogo lepše izgleda uživo nego preko fotografija i videa. Da li će iko skočiti od ozgo ili ne? Ne. To je gore ovaj most što sam pričao. Ali satima gore stoje na mostu i niko ne skače, tako da. Sad idemo nekim puteljkom. A ne znam kuda se ide tu. Dole na plažu. Mislim plažu. Dole na taj deo gdje je kamenje. Sad ćemo da vidimo. Vidim da ovdje ljudi prolaze. Samo da ne padnem. Dobro. Evo. Mnogo lijepo. Dejane! Ajde ovdje. Da li je iko skočio dozgo? To su samo fore. Aha, sad prikupim novac. Malo je hladno za skakanje dole. Šta je to? Hoćeš ili ovo ili ovo? Kako biraš? Pa ne znam kako biraš. Možda s jedne strane je... Da dobiješ sunčanicu? Da, možda s jedne strane. Imam ja ovih 5 maraka. U metalu. Onih mojih 5 maraka. I to će da stavim... Pa da umjesto. Ali čekaj, to je cena. A dobiješ ovo, on ti samo izbaci. Hoćeš? Şap nereye gitti? Para çek. Makine bulmuşlar mı? Ya karşıda dedi adam tane. Ha. Gerek yok.
Pa sviđa mi se, iskreno mislio sam, ali stvarno sam mislio da će da pada kiša. Ali zapravo je mnogo i vruće danas. Ne znam koliko ima stepeni. Ali je baš bilo divno. Idemo sad u auto i idemo za Sarajevo, to je to što se tiče Mostara. Je li to što se tiče, nećemo nigdje više ići? Jest. Dobro. I ne dopinem telefon. Znači koliko ja videa imam, ja ne znam kako ću ovo izeditovati sve, mislim imam preko 500-600 videa samo. A kad snimaš koliko? Snimam svaki moment pa ćemo vidjeti šta ću. Baterija mislim je na 50, ali sad ću staviti da se puni. Na gdje? Da li ćemo mi sad prići baš blizu vetrenjačama? Ne, za vetrenjače ne znam. Ja nisam ni vidio vetrenjače. Znaš kolike su? Ja nikad, to je prvi put u životu, ako budemo došli, prvi put u životu ću staviti ispod vetrenjača. Čak ni pristup vetrenjačama. Pa nije to na tom delu. Pa da, bar da je... Misliš? Pa sad ću možda vidjeti. Ne znam kod cijeli za vetrenjače. Idemo inače na Vidikovac, ja nisam znao da idemo na Vidikovac, tako da ćemo sad vidjeti doslovno ceo Mostar gore i... Šteta što nemamo dron. I ovo dole što smo prošli pored dole. To je bilo baš divno da imamo dron. Vidi ovaj trči ovdje. Evo Nađe, ako gledaš ovaj video... Ide da se nadiše sveže vazduh. Svaka njemu čast, majke mi. A da malo se zaprašamo zvrtni. Da li on čuje? Samo mene čuje. Ne. Pogotovo... Svaka čast. Krš što smo vidjeli od dole. Da, sa prozora. To je taj... Iskreno, da nismo došli ovdje, stvarno mislim da bi propustili mnogo toga. Da ne pješači, gospodin. Da, mislim. Ne da pješači. Nije, ostavite slobodno otvorena vrata. Da. Ajde, držiš ovo. A? Područno. Da. Ljudi. Ne može daleko. Da ne ovdje. Vetrenjače nam, ja sam mislio da su nam vetrenjače tu blizu, ali nisu. Pa da. Zaumiraš ih i budu ti blizu. Da, sad će zoomirati, evo ih tamo vetrenjačice. Ne znam kako vidite, ja sad ne vidim ništa od sunca, ali... Ne znam gdje da pokazujem, ali ovdje iza su, ne vidim lepo. Ovdje može da se popne na ovaj krst, koliko sam ja sad razumeo, i ovdje u sredini su stepenice i on svetli noću. Majda. Eto, mada eto nisam nešto ni provalio. Ali mnogo je lepa trava ovdje. I ovaj pogled, ove vetrenjače, koliko su predivne. Moram još jednom da izumiram. Divne su. Ne znam da li sam to spomenuo, ali ako nisam, za svaki slučaj idemo do još jednog Vidikovca. Sa kog može da se vidi most još jedan. I on je dugačak nekih 450 metara. Mislim, put do tog Vidikovca je 450 metara, tako da ćemo da vidimo dole kako je. I to je to. Iskreno ti kažem, malo pre sam rekao, bukvalno ovo mi je highlight Mostara. Ali šteta što nemam dron. Koliko bih ja ovdje, ja mislim da bi čak otišao i do vetrenjača, a možda i ne bih, zato što bi to, ne znam koliko je rizično otići dronom do vetrenjača. A sad i za dronove su potrebni, koliko ja znam, neki kao, kad kupiš dron moraš da imaš neku licencu, odnosno kao da imaš položeno da imaš dron i plus neka dozvola, nemam pojma. Znači komplikuju bez razloga, to sad rade i za trotinete, za sve. שיר המעלות לדוד, שיר המעלות לדוד, אדוני לא גבה ליבי ולא רמו עיניי, שיר המעלות לדוד. Sad se zvanično vraćamo i idemo za Sarajevo. Zapravo nisam ni znao, ja sam samo rekao kao iz šale, ajde idemo gore. I na kraju smo otišli. Nisam ni znao da idemo, mislio sam da odmah idemo u Sarajevo. To jeste za Sarajevo. Tako da se vidimo sad zvanično kad budemo došli.
Sarajevo sada upravo, ja nisam ni vidio to. A ovdje je drugačije dosta. Ovdje je kao... Glavni grad, logično. A dobro, ja sam prvi put, ja ne znam. Da, doslovno. A nije Sarajevo mnogo manje. Mnogo manje, da. Ovo je samo urbano. Kao Novi Beograd možda. Da, urbano je baš. Ne sviraju na žuto. Nalazimo se u tržnom centru koji ne znam kako se zove, ali je jako lijep. Jel ih vidiš? I onda ćemo ići malo da prošetamo, sad čekamo, malo smo se pogubili. Mi smo išli da zamenimo u menjačnicu novac i sad čekamo da se ponovo negdje nađemo. Ja lepo kažem da je ovo kao Novi Sad. Gdje idemo? To je kao onaj veliki bazar u... Kao u Istanbulu. Idete ispred pošto snimaš. Imate mrkvu. Može se jesti mrkvu. Ne, to sa grepa. Da. Da, oni su neko. I kod. Željo je tu na ćošku negdje. To je biti. Postel. Prenoćište sebi, a verovatno sklopu. Tamo gdje ima red, tu znaš da je. Hoćemo prvo da prođemo, znači idemo na dole. Dobro, šta? U ređenice poslije. Da, tu smo mi uzimali pite i tako te... Hoćeš pitu? Pa ne znam šta ima, ako nema ništa onda evo ti tu, bez imaš razno, prosto krompira, zeljeno. Pa kupio sam da jedem pitu sa zeljem, jer nema ništa sad trenutno drugo, koliko vidim. A oni su krenuli da traže mesto u nekoj ćevapdžinici ponovo. Tako da da. Ovo mi je više Sad smo se uputili ka jednoj reci i onda idemo kući i ne znam kad ćemo stići kući pošto je sada 5 do 7. Kupili smo mnogo nezdrave hrane. Ja doslovno kad budem došao za Novi Sad post na vodi, ne znam što da kažem, evo. Na svakom ćošku su uglavnom samo ćevapi, dobro to nisam jeo, mada sam bio sada, možda ste to već vidjeli u prethodnom kadru ako sam to ubacio, u ćevapdžinici. I doslovno imaju samo ćevape, a kao šta mogu da, došao sam u Sarajevo, neće sigurno biti veganski burger ili šta već. Tako da eto, oni su se najeli, sad imamo malo potrošimo kalorije, ja sam malo gledao kako oni jedu, ali ja iskreno da kažem nisam uopšte ni gladan. Tako da eto, još malo pa će i mrak
Vidiš, ja sam ti tamo bio smešten. Gde? Tamo na onaj most, pa gore, tamo. Aha. Preko pa idemo s ovom tamo stranom ili? Da. Može. Mi kad smo bili, vode je bilo ovako na dnu korita, u sredini malo, nije bilo oko vode. Kako je bilo, dok je bilo u Sarajevu, i u Mostaru poslije bilo. Da. Znači, već kako je reka, Da. Ben yürürüm yana yana, aşk boyadı beni kana. Ne akilem ne divane, gel gör beni, aşk neyledi. Koliko je sad tačno sati? 7 i 10. 7 i 10. Znači mi smo u Novom Sadu u 12:00 možda. Nadam se da nećemo kasnije stići. Ali negdje tako oko 12. Eto ga, to je to što se tiče Sarajeva. Vidimo se u Novom Sadu. Stvarno više ne znam šta bih vam snimao. Hvala vam puno što ste gledali ovaj vlog. Bilo mi je predivno i nadam se da je vama bilo predivno. I evo, ovo će ostati jedna jako lepa uspomena, tako da eto. Mašite. Gledaj kako su me iskulirali. Šta? Pa kraj je vloga. Čega kraj? Kraj, pa idemo kući, nemamo više, to je to. Kako nema, to kad uđem u kola, onda je kraj. Pa dobro, a dole je mrak, dole ispod, pa se neće vidjeti, zato sam sad na dnevnom svetlu. Vidimo se.